I desite bre ljudi, ja sam Miloš i dobrodošli u novi klip na kanalu. I ljudi, u današnjem klipu igramo Raidera. Kao što vidite, krenuli smo na novu igricu, novi serija. Tako da, ako vam se svidi klip, obavezno ostavite subscribe i like i postanite deo nickname kanala. I ljudi, krenemo u njen run, ali pre toga ćemo da otvorimo ovaj kao paketić. On smo dobili 160 novi kao dijamanta. Na 4 minute dobijamo još jedan paketić, u kome, ako mi secanje ne obrazluži, ćemo dobiti 240. Tako da, nemam pojma. Samo znate, igrao sam već igricu, ali igramo jednu par, to jest da odigramo prvi level, da pređemo nekoliko levela i to je to da završimo klip. Tako da, mi koristimo ovih drugih autoracera. Loš flip ima. Ajmo ponovo. Kad sam preigrao imao sam svaki mogući auto. Znači sekret i bilo koja druge. Mislim da me čujete, ali jedem jabuku. Ne znam je to zbog toga. Mislim da ćemo i ovaj drugi preći. Tu sam se preskočio pogledom, ali to smo ga prešli. Nekako. 27 sekundi, mnogo dugo. Idemo na level 3. I poginuli smo, kao što vidite. Ja sam noob, šanse. Sad mi treba jedan zalet. Evo ga. I prešli smo i ovaj level. Znači prvo 3 smo prešli vrlo brzo, tako da... Pa pređemo u 4. Tako da, ajde krenemo. Sjećam se ovog levela. Igrao sam ga 100 puta da bi... Ili sam se ovdje sjebao. Nadam se ću preći ovaj level. Igrat ćemo dok ne stignemo i dok ne pređemo level 5. Ako stignemo uopšte. A odigramo još 3 ove partije, ako poginemo, šteta. Vi ako želite da snimim još koju igricu zanimljivu koju vi igrate, ako želite da ubacim, a jedna od igrica, evo, možda u budućnosti ću snimati, na primjer, ne pojma ni ja, Clash Royale ću snimati, možda Hill Climb Racing 1-2 i onda se takmičimo zajedno u tim nekim partijama. Možda krenem Agario, mislim da je to ono za decu, tu sam igrao kad sam bio mali, a ja možda... Ja, gdje sam pogledao, možda i krenem da igram, onda igrat ću možda First Touch Soccer 2015, mislim da je jedina ta izašla. Dream Ligu, možda igram tu 18 što je izašla nova.
tako da sve od vas, a vi možda ako želite neku od narednih igrica, slobodno pišite u komentarima i onda komentar s najviše lajkova ćemo. To jest ne mora s najviše lajkova, mislim svaki komentar čitam, ali bukvalno svaki komentar pročitam i to je to. Pročitam i odgovorim možda na neki komentar, na neko vaše pitanje, ali nemojte ništa skapirate na što mislim. I uspio sam da pređem u 4. level, super, a mislim da je onako lakše 5. U meni se čini da nije, ali da, znam ovaj level, prešao sam jedno 300 puta. I posle ovoga mislim da skupio 6 onih dijamanata, pa ćemo moći da kupimo novo vozilo. Dobro, nisam poginuo. I prešli smo i 5. level, super. Ne znam što mi ga šteka, nadam se da u klipu neće biti tako. Evo ga, sad smo skupili, pre nismo imali, sad imamo. Prešli smo u 5 levela. Ajde sad otvorimo ovo, kupimo novo vozilo, nadam se će biti neko epic. Biće, hvala. Dove sam Vir. A ovdje igramo jednu partiju ovo. Sve preko... dove sam 100. A da što mi prvi dan. Da, dobro. Idemo srednjiti infoto, no. I ja dobio sam još 180. A da imamo jednu partiju, malo kaže battle. Jednu partiju s ovim novim. Nekako mi se čini da je bolje, ali ne toliko bolje. Ali jeste bolje, to se vidi. I da, ako skupimo sad one kao reči, možemo da dobijemo isto pare, ove dijamante, kako se to vidi. Tako da, to je to, možda snimam ja zaboravio sam kako zove ono, Kingdom Rush Frontiers, također možda krenem da igram, pošto sam ga i pre igrao, možda, no ne znam, samo vi pišite u komentarima, ja ću pročitati, ostavit ću vam srce na komentar i to je to. I najbolji predlog, svaki predlog ću, u jednom klipu ću naći mjesto u tom jednom klipu i svaki vaš komentar će imati klip u koji će biti. I sad moramo, dobili smo novi kar, Blitz se zove. Super, ja probamo opet s njim jednu partiju, vidim da li ovo što snimam. Da, tako da, ajde igramo. Ovo vozilo jeste daleko najbolje i ovo ćemo koristiti u budućnosti. Sve dok ne dobijemo ono koje, kazat ću vam, sad nećete u narednim klipovima koje je moje vozilo, ono koje najviše volim, to ću odmah na početku u sljedećem klipu reći. Tako da, poginuo sam, ja sam ta. Tako da ljudi, kompletovali smo neki challenge, 2 challenge-a. Valjda smo dobili neke pare, valjda. Dobili smo ono puno para, nam još fali pare, tako da u narednim klipovima ćemo ga dobiti. Tako da ljudi, vidimo se u nekim narednim klipovima. Ćao!